govori po mnogo ljudi, dece. Mnogi smo morali da vratimo nazad, baš neko interesovanje. Bilo mnogo veće nego što smo očekivali. Pa ja nisam očekivao tako nešto, baš mi je drago, baš mi je posebno drago. S obzirom da ova predstava nije repertoarska predstava pozorišta za decu, ja uvek prosto imam obavezu da malo predstavim ovu grupu malih, mladih glumaca, njih 12, koji su akteri ove predstave, koji su zajedno sa mnom radili, smislili kako bi trebalo da bude ova predstava. Mada, ovu predstavu smo ovakvu, već skoro sličnu, radili pre dve godine sa drugom grupom, koja je sada malo starija, i oni rade drugu predstavu, potom. Oni će takođe ovde, nadam se opet da će biti ovoliko publike, predstaviti se sa svojom predstavom Kaljinski festival za jedno mesec dana, eto pozivam vas da dođete takođe idućeg meseca. Što se tiče ove predstave i ove grupe, to je grupa dece od 7 do 10, 11 godina, koji su tako, neki su već tri puta igrali kod nas, pošto je ovo treća predstava, neki su prvi put sada na sceni, nekima je sve ovo jako neobično, što se nalaze pred realno repertoarom i predovoliko publike. Htio bih da im date podršku jednim aplauzom, volio bih da vas zamolim da budete tihi. Ali ne toliko da bi mogao da izmišlja ružne reči. Ali on je to rekao!
je bilo na stolicu. Ja sam vedno, ali on je mene ukrupticu. Vi ste stavili iglu na stolicu. Jesam, madam. Ali ja nisam znala da će on govoriti ružne reči. Yes. Stari Barnabas.
Evo šta, nije i bilo mnogo. Jedna, ali pa prena. Dobro se vas je ne hvala. To nam je trebalo. A sada ćemo da vas obesimo. Da? Razumete li? Da vas obesimo. Ajde, sada. Da? Nema šta. Da nas obesite, razumem. Jeste se Sebastijane. U ime kralja ličam da bićete obešeni zato što ste izmislili ružnu reč. Nema šta, dobro što rečete. Nego, gospodine, mi radimo s konjima, a konji su vam pogane životinje. Jedno me jedan zveknuo po zubima. Ne može se konju lepim rečima. Ne, Sebastijane. Na dvoru kralja Richarda nikome nikada se neće povjeti možda reći. Dobre, da. A si toga... A si toga izgledala na ništa. Pola dvora. A onda vam nema šta. Ako dođe tako reći. Verite se, nekoga moramo da obesimo. Ukaz je takav. A, razumim. Takva vam je služba. Nije služba, Sebastijane. A kad biste vi to danas našali? Sutra rano. Može, nema šta. A da li biste vi to meni dali nakon za taj ukaz? Da ostavim ulicu. Neće im posle niko verovati da je niko deda Barnabas ušao u kraljevski ukaz. Slušaj, Barnabaše, tom ukazu nema tvoj. Tamo stoji da se spesta obesi onaj ko izmišlja ružne reči. Razumem. Aha, razumem. Znači, mogo bi biti neko drugi. Tako ja razumem. Onaj ko izmišlja ružne reči. Onda bih vam ja, gospodine, rekao da idete na obalu Mirinu. Na toj obali vam je svetionik. U tom svetioniku vam je nikad klauzio. On se svađa s letovima, izmišlja i protura te ružne reke. Zaslužujem pravo da vas nema šta. Mi ćemo se vas ne obesiti od ovog svetionika. Oni, gospodine, da sam me poslao, ništa da mi radi samo da se pa dobro onda, Sebastijane, otkud onda tebi da reći? Pa to vam je tako. Kod sve, gubimo, treba vam neka takva reć. Ako duša je, gubno sam nešto tako ima. I onda ja to čujem u švu. Klaudija, kaže, baš. I gde kaže, da kaže, no, Klaudija? Na obali mena, gospodine, na obali mena. Reče, mam. Gasi mi Lulu već 30 godina.
Uštaj, Klaudije, nije lepo govoriti o kuzmetici. Ali gasi mi lugu, gospodine. Slušaj, postoji kraljevski ukaz da se sve što objasni onako izbišta i proto me nedozvoljene reči. Aha, znači ima neke reči koje više nisu dozvoljene. Nisu dozvoljene ružne reči! Može biti, što ste još rekli? Rekli smo da te objasnimo. Tako je da prišlo tom ukazu. Tako je, sve što objasni ti onako izbišta ružne reči. Jer ružne reči se množe i odskaču kao buvar. Jedna se uvukla i u kraljevski dvor. Čak tamo? Čak tamo i to je pohodate, sad pustite ti lika! Svašta, gospodine, nikad ne bih pomislio. Šta sam još rekli, pomalo sam da govorio? Moramo te objasniti, zato što si izmislio ružnu reč. Ako si izmislio? Razušunajte da se mi ja izmislio. Drugče ne bih. Omislit ćemo te, Klaudije, ako je tako. Tako je, gospodin. U ime kralja Richarda, a na osnovu kraljevskog ukaza, satjaničar Klaudije Sobola Mena, lišava se slobode i suđuje na smrt. Naše, naše. Reca da će biti izrušena, to je jedan dan. Pet, gospodin. Nisam tebe pitao. Sve jedno pet. Lišaš se slobode, Klaudije, i nemaš prava da govoriš. Koji je dan? Peta, gospodine. Reca da će biti izrušena, subotu, 12 sati. Ja sam prvi put podvešen, a prost sam.
Međutim, bilo bi mi veoma korisno da vidim kralja Ričeta. Rusa si kovdje, da nisi pod vašljima, bacio bi te u tamnicu. Vi ste mladi gospodin i nećete se sebi. Pre 30 godina odronila se obala meni. Jedne noći rasušila se zemlja. 3 mjeseca nije bilo kiše. U duboku vodu pao je čovjek. Požuri, Klaudije, zakasnit ćemo. Odmah, gospodin. Bila je dakle noć, a meni je ponovo dohvatio čoveka i ponovo ga prema biru. Zaboravio sam da kažem, taj čovjek nije bio niko drugi, gospodine, nego naš kralj Richard. Šta? A šta je kralj za jednu divnu i glupu reku? Ništa. Drzak si, Klaudije. Odmah, gospodine. Dakle, davi se naš kralj Richard u virovima meni. Došla mu hladna voda do brade. Šta će kralj? Počne vikati. U pomoć! U pomoć! A kad je već kralj, žao mu je umreti. Da pomože kralj Richard, ali puste obalu meni. I samo moj svetionik. Tako vam dođe, gospodine, da će mur i prost Klaudije spasiti kralja Richard. Možeš, lopule! Ne možem, gospodine. Kralj je živ. Da ja lažem, pojeli bi ga ribe, rakovi i... I puževi, gospodine! I puževi bi pojeli kralja! Čujem, ja te neću te vidjeti. Da prosim kao pas ili prosjek. Ima! Streću na obalu, a ono opet cvili. Ali cvili iz vode. Uskočim u čamac i zavisim. Još ne znam ko se guo u toj čorbi. Spasim ga, još ne znam gde je kraj. Blizu smo, još 2 minuta. Stići ću, gospodine. Sve jedno, mislim se mora se postaviti. Podignemo noge, nagazi ga ovdje pod režem. Isteče vode iz njega, a on otvori oči. A kad je bilo pred zovu, podiže se on sa poslom. Dohvati sveću, prinese je valjda da me bolje i vi. Da li si me ti spasuš zove šašave vode? Šta? Dakle, gospodine, zove šašave vode. A ja kažem. Jesam. A on ga. Znaš li koga si spasao šašave? A ja kažem. A on kaže, pasao si kralja Richarda, šašavo budalo. Šta? A ja se sadnem da se poklonim, a on me zaustavi. Ne, šašavo, ja ću se tebi pokloniti, ja sam mi pasao živ. I poklonio se gospodinu, pre 30 godina, i ostavio je veliki zlatnik, velik kao tigan, što nije bilo ređeno. I tu reč, što je ispalo jako rečeno. Koliko je sati, gospodine? Je li vreme? Kako čudna ova priča, Božine. Javila se jedna reč koja je kao guba od skakuta i sati gola. Thank you.